Negdje oko 13 časova i 30 minuta. Ovo je COVID ambulanta u Pazaru. Evo, pogledajte koliko ima ljudi, hladno je. Ali pre mene čovjek je čini glavaca rekao da je tu od pola 10 sa suprugom. A sada je pola 2. Da li u Pirotu postoji još neka prostorija gde bi mogli ovi ljudi da čekaju?